Evo ljudi, di smo stigli sad ovo? Na pecanje? U Česku, jel? Da, Jaroslavić. U Česku na pecanje. Vidi ovde iza nas. Znači, čista divljina. Evo jezero. Ovde ćemo da pecamo. Tu smo već bili. Valjda ovde neće pasti kiša. Ja ovde nisam gledao vreme kako je. Nema veze, majka. Kola su tu. Ma da. A s one strane je veliko ono jezero. I tamo kad bi mogli. Kad bi smeli u stvari, mogli bi mi. Pa Dejan je to ko mitraljez ono kad treba. Da, pa kod te vojska. Vojska. Viš, ovde neko loži ovako. Da, tu viš kako. Tu smeš i to. I... Da grilaš. Ma šta god doćeš, još te on donese drva. Eto viš. Da. Kad mu daš pola litra rakije, njega da, nema, brate. Doviđenja. A ovi naši, znaš kakvi su naši. E, napa. Namazante. Ej, oni ga komiraju i čovjeka nema je. Ja da rade šta god hoće. Evo, de, o, pa Mićo, pa dobre mašinice, šta hoćeš, bre? A? Pa šta hoćeš, bre? Mogli smo jesti. Evo, ja šalim se, ma jo. Sad ćemo mi samo da... To 14 kilja. O. Pa dobro. Ništa. To je to. Znači, teli smo na ono jedno jezero da idemo, ali danas ne radi. Zatvoreno. Pa smo sad došli ovamo.